Dobar dan, poštovani gledaoci. Ukoliko želite da budete u toku sa svim dešavanjima, kako u svetu, tako i kod nas, na pravom ste mestu i u pravo vreme. Moje ime je Irena Trasković-Hrnjak i želim vam dobrodošlicu u novi Pinkle News. Naše poznate ličnosti nikada ne miruju. Pogledajte šta se to zanimljivo dešavalo u proteklih 24 časa. Nekoliko dešavanja obeležilo je godinu koju smo ispratili. U korak smo pratili svako njihovo sudbonosno da, kao i aplauz publike. Kada su u pitanju dešavanja tipa svadbe i koncerti, definitivno svadbe su tu bez premca, da ne budem onako crnjak najgori, ono što ljude najviše interesuju su svadbe i sahrane. Mislim i ja da sam zvezda, ja bih realno, kada ne bih mogao da ispunim tu neku dvoranu, kada bih podelio te karte, ja bih ćutao i rekao, ma sve to rasprodato, sve to planulo odmah. Ljudi to generalno ne žele da pričaju zato što ih je sramota. Kada je reč o koncertima, najviše pažnje izazvali su nastupi u Beogradskoj areni i Sava centru. Marija Šerifović drugu stranu ploče zavrtela je čak 6 puta, dok je druga stanica na Severininoj magičnoj turneji bio Beograd. Rekord Beogradske arene oborio je Zdravko Čolić. Na čak 6 koncerata velike hitove pevača pevalo je 120.000 ljudi. Svi negde već znamo i mi smo razmazili publiku da će skoro pa svaka zvezda da podeli bar jedan deo karata medijskim sponzorima, prijateljima, uz prašak, uz šta god. Danas je malo pevača koji mogu da prodaju velike koncerte u Beogradskoj areni, na Ušću, na Marakani, pa čak i oni koji prave u Sava centru. Naravno je da će prvo podeliti karte svoj porodici, rodbini, prijateljima, saradnicima, a ono što ostane, to se i proda. Na ludi kamen stali su Ivan Mileusnić i Danijela Karić, Ljuba Peručica, Miloš Ivanović, brat proslavljene tenisarke, i Dragana Đajić, ali svadba koja je digla najviše prašine bila je ona između Bogdane Rodić i Veljka Ražnatovića. Slavlje ste mogli tokom celog dana da pratite u emisiji Premijera Vikend Specijala, novinski članci nastavili su da se nižu i nedeljama kasnije. Svadba, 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 svadba. Nekako je nama bitnije ko dolazi na to venčanje i da li će da pije, šta će da pije i da li će da se napije. Nekako nam je to uvek ono bilo mnogo interesantnije od samog tog čina. Kada su u pitanju svadbe manje poznatih, kao novinar sa dugogodišnjim iskustvom, ovo se zove self-marketing, uvek smo išli da bi ulovili neku super priču, to priču ko se najviše napio, ko je bio musav, ko je bio mrtav pijan, koga su nosili kući, ko je najviše bakšiša dao i sve one propratne stvari koje idu uz samo veselje, a naravno i mladenci ispratimo, ali onako manjem obliku ako su manje bitni u toj priči. I volimo da vidimo ko se koliko otvorio, kako se ko obukao, da li se mlada presvukla 2 ili 3 puta, koliko spratova je imala ta mladenačka torta. Međutim, jedno slavlje obeležilo je godinu. Definitivno ovu godinu obeležila svadba Veljka Ražnatovića. Kada su svadbe u pitanju, sve budu propraćene, ali kada imate kao jednog od glavnih aktera sina jedno od najvećih balkanskih zvezda, u ovom slučaju sina C.C. Ražnatović Veljka, definitivno to je bilo veselje koje ove godine bilo bez premca. Na tu svadbu se mnogo čekalo, Ceca je oženila svog naslednika, mesto broj 1 ubedljivo, Veljko i Bogdana. Godine iza nas donele, kako mnogi kažu, svadbu koja je obeležila deceniju, kao i koncert najvećeg na Balkanu o kojem će se pričati i u narednom periodu. Dok pripadnici jačeg pola već biraju košulje i odela, dame su se za noć pred nama pripremale danima unazad. Večeras se proslavlja pravoslavna Nova godina, kojoj se Aleksandra Mladenović neizmjerno raduje. Ja sam uvek raspoložena za dobru žurku i zabavu. Prethodnu godinu, ali i praznični period, mlada pevačica je provela radno, a noći bez sna. Ponekad prouzrokuju i narušavanje zdravstvenog stanja. Primam infuzije, da dođem malo sebi. Malo više odspavam i mogu da radim. Uz pesmu, vernu publiku, ali i poruke najmilijih pevačica je uplovila u 2020. godinu, u kojoj se nada da će se ostvariti i na emotivnom polju. Poželjam je da sreću, zdravlje, ljubav, da uvek ostanem tako kako jesam. Bilo je i poklončića, mogu da kažem, ali eto, neka to zadržim za sebe.
zaista mu nije važno da li sam pevačica, bitno je da sam ja ono što jesam i normalna devojka i van ovoga svega, tako da njemu je to najvažnije. Sigurni smo da će dobra atmosfera vladati i večeras kada će se Aleksandra pokloniti vernoj publici u kojoj se možda nađe i njena jača polovina. Poštovani gledalci, sa nama u novoj 2020. godini Eleonora, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Kako Hvala si? Hvala ti, Irena, što sam prvi put kod tebe. Imala si jednu divnu promociju koja se održala pre samo par dana, da kažem, pred novu godinu. Onako si lepo obradovala publiku sa pesmom Samo lagano, inače koja je bila predstavljena na Beoviziji. Jeste. Kaži mi, kako si došla do pesme ili je pesma došla do tebe? Kako to obično ide kod vas pevača? Ja sam je pisala, u principu htela sam da se izrazim kao autor, bavila sam se paralelno pevanjem i igranjem. Ja inače volim, izabrala sam put scenskog stvaralaštva zato što volim da pravim show na sceni, a to je moguće u tom nekom spoju ta dva, u nekoj kabaretskoj formi ili u modernoj muzici u kojoj možeš da spojiš ta dva. E sada, ja sam negde i od malena sam se bavila modernom igrom i zato je to ostalo deo svega što i danas radim pored pevanja. Pevala sam i nastupala ranije u različitim formatima, ali sad sam poželjela da se izrazim autorski. I pisala sam pesme, napisala sam negde otprilike, ima tu dovoljno pesama za ceo neki album. Stvarno. Koji bih jako voljela da se nekako sklope kockice i sve ostalo da u nekom narednom periodu, možda u toku ove godine, objavim ili bar još jednu pesmu. Jedno po jedno, znate kako je nama na početku, to ide malo sporije. Dok se to sve ne sklopi, cijela infrastruktura, ovi pevači, izvođači koji su dugo već u tome, oni mogu to mnogo brže da izbacaju pesmu za pesmom. A mi to idemo samo lagano. I tako da ova pesma je izabrana da bude prva moja koju objavljujem, zato što je baš bila eto brža, da mogu da spojim pevanje i igranje i posložila mi se dobra infrastruktura ispod toga. Ponovila sam više puta infrastrukturu. Ozrči. Nije inače. Zato što radim i kao koreograf i trener u Beogradskom igračkom centru u kome rade nekadašnji članovi grupe Beat Street. Znate već iz 90-ih. Kako ne? Svi njih znaju i upoznala sam Bebu, pričali smo o tome i sa Husom sam u studiju uradila pesmu, on mi je radio aranžman, rekao mi je ti si dovoljno kreativna, ne moraš da kupuješ cijele pesme, radit ćemo tvoje. Počeli smo sa tom, Beba i Jovanka su radile koreografiju i pripremali smo ceo nastup. Snimili smo mali video teaser i to je igrom slučaja prirodno završilo na Beoviziji. Iako zaista ja smatram, ja sam bila potpuno iznenađena i onda su mi oni rekli, pošto je neko predložio, ja sam rekla, jo, pa kako sa tim na Beoviziju? Jer te pesme su onako, one su baš za puno igranja uz pevanje i matricu, onako vrlo je to zahtevno da ti sad izvodiš skroz sve uživo. Ja da sam pevala bilo koju pesmu samo da je pevam, sa malo igranja, to bi mi bilo 10 puta lakše, jer ja pevam samo uz klavir 2 puta nedeljno u centru Beograda i to su mnogo teže kompozicije, ali kada spojite ova dva i da tu ima baš onako zahtevnog nastupa, to je tolika kondicija i to je toliko potcenjeno u stvari, ja sam to shvatila, počela sam mnogo više da cenim sve ove izvođače i američke scenske izvođača koji se lomataju po sceni i izvode cijele show programe na koncertima. Tu je potrebno mnogo, mnogo kondicije i ozbiljnog treninga. Ja stvarno redovno treniram, ali odlučila sam da pojačam još više zbog toga. Tako da Beovizija je bila, eto, jedan izazov. Da mi je bila neka druga, treća, verovatno bih to lakše podnela. Imala sam veliki stres i tremu. Međutim, onda sam poželjala, to je sve jako lepo prošlo, bio je zapažen scenski nastup, što jeste, ta pesma jeste za scenski nastup, nisam ni očekivala Euroviziju sa njom. A kako je bila konkurencija? Pa potpuno suprotna. Sve je bilo tako. Pesma koja dosta su bile balade, bila je poneka brža.
onako da se izraziš pevačke. Ovo moje je bilo za šou. I stvarno se razlikovalo, ali ja sad kad pogledam snimak tog nastupa, ja sam prezadovoljna. To stvarno izgleda, ja sam to i htela s tom pesmom da dobijem, da imam takve neke nastupe. I onda spot takođe mi je bio nekako prirodan put dalje, zato što, opet ponavljam, to je nešto što traži i video prikaz, puno igrača i svega nečega. I u spotu su, bila je promocija i sad da konačno kažem nešto o njemu. Spot je onako otišao sa high glamuroznog nastupa sa Beovizije, otišao malo u underground. Zašto? Ja volim glamur, doterivanje, kostime i sve, ali ovde je nekako prirodno otišlo tim putem. Mi smo deo spota snimili u nepozorišnoj sceni. Moji neki dugogodišnji saradnici iz Streljane su hteli da me podrže i zato što znaju koliko već godina radim i bavim se svim tim i onda je bilo u Streljani snimiti šta, kako i otišli smo u taj Sin City, malu tematiku, filmsku, underground, spojili ta dva, ispalo je odlično. Bilo je to zahtevno sve snimiti, izmontirati i ostalo. Ništa u tom spotu nije bilo, stvarno je sve, i prostori u kojima su snimani igrači, sve je bilo skupo, ali je nekako za mene koja sam na početku, ljudi su stvarno hteli i da pomognu i da, tako da sam prezadovoljna kako je ispalo, a nije prosto za prvi, stvarno sam prezadovoljna za prvi spot. Tako da, nadam se da da će ljudi, zadovoljna sam pregledima, nadam se da će ljudi obratiti pažnju, mislim da je više okrenut ka mlađoj publici, ženskoj publici, a da ću u ovim pesmama i albumu koji bih voljela da radim moći da objedinim više aspekata sebe i da budu tu i još neke brže pesme u tom stilu, gde ja mogu da prikažem sebe kao pevačko-igračku figuru, ali i neke malo laganije gde mogu da pružim i više ozbiljnije pevanja, senzualnog stila i emocije koju inače izražavam kada samo pevam, a da opet se to nekako spoji, dobije neku fuziju na celom albumu. O tom potom, ajde bar još jednu sledeću pesmu. Ja ću biti prezadovoljna. Kakvi su ciljevi za 2020. godinu? Da li samo polako ili malo ubrzano? Da. Kad si već kod toga, čula sam da vrlo treba da se vodi računa kako se nazove pesma. Sad je to neko pričao, zato što mu je po nazivu pesme sve tako nešto išlo i sa njom. I ja kažem, pa i meni je ovdje išlo sve samo lagano. Tokom cijele godine. Pa na Beovizija, pa spot, pa objavljivanje, neko može to i mnogo brže. Tako da ja se nadam da će malo možda ići brže stvari, ali prosto neka bude, kažu da na tom putu treba uživati, da je uopšte uspeh jedan put i proces u kome treba uživati, a ne stalno biti opsednut nekim sledećim ciljem, jer uvijek ima sledeći. Tako da neću da se frustriram, neka ide ritmom koji treba da ide, neka ide prirodno i da to prirodno sazreva. Da. Hvala ti puno na ovom gostovanju i dakle za kraj možemo da slušamo samo polako. Samo lagano. Samo lagano. Polako, lagano. To je to. Hvala ti puno i srećna ti nova godina. Hvala također. Hvala. Poštovani gledalci, u narednim minutima uživajte u vašem omiljenom prilogu iznenađenja. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči.
Praznike sa kojima se polako potravljamo, popularni izvođači slavili su u društvu svoje publike. U prve dane nove godine Aco Pejović zakoračio je radno i sa nadom da će dokom 2020. beležiti jednako uspešne muzičke poduhvate. Moram da ti priznam da mi je sjajna bila, mislim, poslovno, vrhunska, sad, ja više volim ono kad me pitaju kako je bila vezano za zdravlje, to mi je najbitnije da je to bilo sve kako treba, hvala Bogu. Iako je srećnu novu godinu najpre poželeo vernim slušaocima u Crnoj Gori, nas je zanimalo kako je tokom najluđe noći popularni pevač iznenadio svoju suprugu. Kupio sam je palmu. Praznici neretko okupljaju porodicu, a uprkos brojnim poslovnim obavezama, Aco je godinama unazad njemu važne datume slavio u domu svojih roditelja. Tako je bilo i ove godine. Godinama već unazad svaki praznik, kao što je Božić, kao što je Vaskrs, kao što je slava, proslavljam u svom rodnom gradu u Prijepolju sa svojim roditeljima, koji su, hvala Bogu, živi, jel? U mojim venama svega je pomalo. To je negde ono što sam ja sebi zacrtao i zapisao da tako mora biti. Sem, ne daj Bože, uvek može nešto da iskoči, pa da ne može se stigne. Ali evo, do sad, hvala Bogu, uvek smo stigli, uvek otišli. Tradicionalni običaji nisu izostali ni tokom ovog Božića. Moja majka to sve obavi, pripremi tu slamu i pripremi to žito, pa onda klinci sa dedom unose ne porane, neki rane, neki ne, porane s dedom u badnjake, pa onda uveče zajedno unose, kad se lože badnjaci unose uveče, postoji taj neki tradicionalni tradicionalna procedura. Roditelji popularnog folkera zaslužni su za prioritet koji kult porodice preuzima u Pejovićevom životu. Ja uvijek i propagiram i govorim da je porodica stup svega i oslonac u životu meni najveći. Tako da, ako toga nema, Boga mi mrka kapa. Kako mu podrške najbližih nikada nije manjkalo, sigurni smo da je pred Acom i više nego uspešna godina tokom koje će još jednom dokazati zašto godinama unazad uživa u popularnosti širom regiona. Nemoj samo ti da mi odeš, zovi me. Čujem ti glas. Godine iza nas u životu crnogorskog pop pevača beleže turbulentne životne okolnosti, diskografske pauze, ali i nove singlove kojima se najviše raduje njegova verna publika. Ipak za godinu u koju smo tek zakoračili, Ali Babić ima velike planove. Ne bih volio da mi se dogodi da ne izdam pjesmu, da nemam puno nastupa, da ne radim, da ne osvojim nagradu na Meku, da ne dolazim u hotel Falkensteiner. Primetili smo da je i više nego dobro raspoložena, kako nam je i sam otkrio za njegov osmeh na licu bili su zaduženi slušalci, kojima je u hotelu Falkensteiner najpre poželeo srećnu 2020. godinu. Ono što je mene raduje, to je da ste i vi bili u hotelu Falkensteiner, tako da super smo se proveli i zaista dočekali 2020. onako kako i treba, jako, snažno, moćno i veselo. Osim muzičkih, Daniel je još kao dečak bio zadužen i za mnoge druge želje svojih najbližih. Baš mi je dobro kad sam s tobom. Znaš šta sam ja radio? Ja sam uvijek govorio svojim drugovima, braći i sestrama, da oni pišu pisme i da ih daju meni, jer sam uvijek htio da ja budem deda mraz. I naravno, nikad im ništa nisam ispunjavao. Ja sam onaj zli deda mraz. Ipak na određene zamerke porodice i prijatelja, pevač nije ostao imun. Upominju me najviše na to da ne vodim mnogo računa o sebi, da mnogo radim, da ne posvećujem pažnju sebi, da ne odmaram mnogo, da nekako sve mi je mnogo bitnije nego ja sam sebi i moje zdravlje. Osim novih poslovnih poduhvata, Ali Babić je siguran da će 2020. godinu u njegovom životu obeležiti ljubav. Izmisliću ljubav, neku novu ljubav, tuga na tugu više ne ide. Tokom poslednjeg dana protekle godine, članovi grupe popularnog Magla benda su izmislili ljubav, ili bar tako glasi naziv njihove nove numere, koja je za kratko vreme pobrala velike simpatije publike. Negde jesam očekivao, zato što kad sam čuo demo snimak, ja sam bio u fazonu, ovo je ludilo i stvarno od svih pesama naših do sad ona mi je na prvu onako, baš sam odreagovao i rekao sam ovo je naše i ničije više. Večeras sam nemiran, ti reci mi da, večeras.
U muzičkim vodama trenuci provedeni sa porodicom žrtvuju se zarad dobre zabave koju garantuju popularni izvođači. Ipak jedna nova odluka u životu frontmena Magla benda učinila je ovaj Božić posebnim. Rešili smo od pre par godina da Božić provedemo kod kuće s porodicama, tako da je Božić uvek zaključan za nastupe i baš smo onako lepo uživali. Nakon i više nego uspešne godine i brojnih radnih dana, Vlada se sa svojom suprugom i naslednicom odlučio da ode na zasluženi odmor, na kome će provesti nešto više od dve nedelje. Jedva čekam. Imamo odmor sad, ovih dana ću malo gore na Kopaonik sa porodicom. Da, vozim bord godinama. Iako je još uvek beba, mala Anđelija neće biti uskraćena za sve draži zimskih sportova u kojima uživa njen otac. Da, vodim. Ne može da uči još da skija, obzirom da je beba, ali nosit ću je ja u onom kenguru pa ćemo se spustiti zajedno. Razgovor sa popularnim pevačem priveli smo kraju uz želju da mu naredni dani donesu puno nezaboravnih trenutaka provedenih u društvu najbližih. Nova doza najsvežijih vesti vas očekuje već sutra u isto vreme i na istom mestu. Preporuka za vas je da nas pratite na kanalu Pink World, Pink 2, kao i da na portalu pink.rs saznate sve najvažnije vesti. Prijetno večer!